Ljudi, ovo je jedan od onih videoklipova koji nemam pojma o čemu će biti. Nekako sam se probudila sa tom željom da snimim nešto, ali nisam tačno bila sigurna šta će to biti. I onda sam mislila da će ta ideja da mi dođe kada budem stala pred kameru i kada budem kao krenula ovaj uvod, međutim, to se sve završilo ovako. Tako da samo možete da zamislite moju dekoncentriranost. Kako sam otišla na svoj telefon i pogledala neke videe koje sam ranije postavljala, shvatila sam da baš u proteklom videoklipu se nalazi knjiga o kojoj danas želim da pričam. A planina odjeknuše Halida Hosseinija ili And the Mountains Echoed by Khaled Hosseini. Anyway, mislim, svakako. Odlučila sam da napravim recenziju ove knjige. Bila mi je poprilično zanimljiva i sada želim da vam objasnim tačno i zašto. I pre nego što krenem sa recenzijom ove knjige, ostavit ću vam link u opisu mog mini vloga iz mini vlog serija. Zaista sam ponosna na taj videoklip i u tom klipu se zapravo i nalazi ova knjiga, tako da nadam se da vam se on svidio. Ja sam jako A sada, dakle, Milice, koncentracija, knjiga. Okej, dakle, njena radnja počinje tako što se razdvoje blizanci, dakle, brat i sestra. Ovo jeste nešto što se dešava u prvih par poglavlja i ja moram da vam zapravo kažem taj detalj, iako ćete onako ne u prvoj strani, dakle, stići do toga. Iz razloga što se čitava priča vrti odatle, dakle, od tog događaja sve ostalo se račva na milion nekih grančica koje će biti opisane u ovoj knjizi. Pročitavši knjigu u 1000 čudesnih sunaca, Haleda Hosseinija, to je bio jedan ogroman roller coaster osjećanja. To je knjiga koja me je natrala da se nadam i onda mi je srušila apsolutno sve snove i sve tako jedno pet puta. Smatram da je ova knjiga na emotivnom planu mnogo bolja. Nekako više ima opisivanja osjećanja, produbljenija je što se tiče emotivne strane i emotivnog utiska, ali što se tiče dinamičnosti, tu je nekako podbacila. Ne mogu da koristim reč podbacila iz razloga što mislim da to upravo jeste i bio cilj. I to je sasvim okej. Ja volim kada od jednog pisca vidim dve različite varijante i to mi se dopada, ali opet da te dve različite varijante nešto vezuje. Ovde te dve različite varijante definitivno vezuje ponovo spominjanje položaja ljudi u Afganistanu, položaja žena u muslimanskoj zajednici, kako izgledaju njihovi životi. Takođe, ja mislim da su velike teme njegovih knjiga zapravo ljubav. Ljubavna veza, ljubav roditelja prema detetu, ljubav brata prema sestri kao u ovom slučaju i to je zaista jedna nepresušna tema kojom se mnogi pisci bave, a mislim da Khaled Hosseini zapravo to zaista dobro radi. Ovo je jedna od knjiga o kojoj sam razmišljala i nedelju dana pošto sam je pročitala i mogu da kažem da je to iskreno retko za mene. Knjige čitam, one me ostave bez daha i sve je to super, ali retko koja me zaista nagna da ja duže vremena posle završetka zapravo razmišljam o njoj. To je neverovatan kvalitet ove knjige. Mislim da ako ste osoba koja voli da čita ovakvu vrstu literature, koja se bavi ovakvom vrstom tema i koja zapravo ima ovako neki mirniji tempo, da će ova knjiga zaista biti odlična za vas. Međutim, ako volite veliku dramu, ako volite onako ogromne rasplete i to, ova knjiga ima potencijal da vas razočara. Opet, nemojte zaboraviti emotivnu komponentu koja je po meni mnogo bolja nego u 1000 čudesnih sunaca. Ja sada malo mogu da vam pričam o samom izdanju. Njega sam našla u Delphi knjižari u SKC-u. Bloomsbury jeste izdavač. Ako želite cenu, dakle, koju biste mogli možda preko interneta da nabavite, pretpostavljam da bi ona bila 7 funti kao što ovde piše. Što se tiče cene ovde, ona je koštala 988 dinara. Vi takođe u Delphi SKC možete da nađete i kao kolekciju, dakle And the Mountains Echoed, A Thousand Splendid Sounds i A Kite Runner, I think, okay. Ostavit ću vam linkove u opisu ispod. Što se tiče engleskog jezika kao engleskog jezika, ono što toliko nije komplikovano u ovoj knjizi, lako mi je bilo, dakle prosto ako ste
engleski jezik učili tokom srednje škole, prosto ako vam ide, nećete imati problema sa ovom knjigom, mislim da ćete čak moći i na neki lakši način da proširite svoj vokabular, bez toga da se zapravo mučite da razumete čitav kontekst rečenice. Tako da je jedna od ovih knjiga gde ako ne razumete neki deo, možete lako shvatiti iz konteksta rečenice, što je meni zaista bila olakšavajuća okolnost. To se tiče ove knjige, dala sam joj ocenu 4 od 5, to jest 4 zvezdice od 5 zvezdice na Goodreadsu, možete i tamo da me pratite. Knjiga koju trenutno čitam jeste Ministarstvo neizmarne sreće Arundhati Roy. Prilično sam uzbuđena oko te knjige, tako da jeste da mi sporo ide, ali bit će recenzija i nje uskoro. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u sledećem. Ćao!